Nisam ti ovo prije rekao, a za mene si ti pravi srpski junak. A ono što ovu seriju, čini mi se, razlikuje od mnoštva drugih serija je to što se bavi istinitim događajima. Dakle, ovo je priča o jedinici MUP-a koja se bavi trenucima kada ta jedinica mora da deluje u odnosu na izuzetne situacije kada su u pitanju otmičari, kada su u pitanju samoubice. To su takozvani pregovarači koji pregovaraju sa ljudima da ne učine ono što je najgore. Pre svake epizode policajac, taj istiniti koji je učestvovao u tom događaju, daje jedan mali uvod u tu celu priču. Dakle, to je jedan deo koji je dokumentaran, ali cela serija je u stvari igrana serija. Mislim da će serija biti veoma gledana upravo zbog tih stvari. Mi smo dobili veliku podršku MUP-a Srbije, grada Beograda, naravno Telekom kao jedan veliki, rekao bih sad već svetski producent, daje jednu veoma ozbiljnu produkcijnu sliku i rekao bih specifično ove naše serije koja izgleda i vizuelno i po opremi stvarno na jednom svetskom nivou i to će biti ono što daje posebnu draž ovoj seriji.